demonstrirali ste silu pri kraju utakmice, ja bih rekao, napravili veliku razliku, ali šalu na stranu, razliku u kvalitetu je velika. Ne znam, naše su bile hrabre da prvi meč odigraju baš protiv vas. Pa da vam kažem, prvo poluvreme je bilo korektno, dobro su igrale, dobro su se predstavile. Međutim, vidi se da je naša fizička sprema i kvalitet dosta izašla u drugom poluvremenu. Mi smo danas imali prepodne treningi i prvo poluvreme su bile umorne, teške noge, radili smo teretano. Tako da sam ja očekivao da će u drugom poluvremenu, kad se dobro zagreju i što se kaže izduvaju one tegove iz nogu, da će pružiti maksimum. Zadovoljan sam odigranim drugim poluvremenom, samim tim što su primili dva gola i dali 18 u drugom poluvremenu, govore o tome koliko smo spremni i koliko smo bili bolji. Ja sad očekujem od vas da li da to bude kurtozno ili iskreno, da kažete koju reč o Piroćankama, igramo viši rang takmičenja, hoćemo li moći ako se malo bolje spremimo? Pa nije Jagodina merilo Pirotu. Zato i pitam. Jeste, ja mislim da uz dobar rad, što ne sumnjam da imaju, vaša prednost i sve zasluge grada, ovo što su ovo sve devojke vaše, ima dve, tri sa strane, koliko sam čuo. Da, samo dve, tri. Dve sa strane, tako je. Tako da mislim da će one pre svega ljubav prema klubu i prema ovom gradu imati više energije od ostalih ekipa koje nemaju, koji se ne bore toliko za svoj klub, koliko će se boriti ova djeca ovdje i ove devojke. Jer nije uvek novac presudni motiv. Mislim da će biti prijatno iznenađenje Super B lige, da će dati sve od sebe. Znate šta, nekad nije rezultat merilo onog što se radi. Mora dosta stvari da se poklopi i sreća i neki drugi momenti, faktori, zdravlje. Tako da, ja vam želim sve najbolje i mislim da će ženski rukomet u klub Pirot doslovno predstavljati svoj grad. Dobro, vidim da su vas prijateljski dočekali. Ja se nadam da ćete nam nešto i pomoći. Ja sam rekao malo pre da koliko god je to u našoj moći da se osloni na Jagodinu, gdje smo mi uvek tu, da ćemo pomagati kako pripremljenim utakmicama, tako možda i nekim igračima, tako, savjetima, treninzima, kako god i šta god je u našoj moći, mi ćemo pomoći da se rukomet klub Pirot nađe možda već sljedeće godine super ali. Muka je, sve je manje klubova. Tako je, sve manje klubova, sve manje igrača, tako malo je. Se ulaže u ovaj rukomet, ali zbog nekih entuzijasta, kažem, i ljubitelja rukometa ovo postoji. I mislim da dok bude bilo takvih ljudi u rukometu, rukomet će postati. Kad ne bude to više bilo, teško nam. Želim mnogo uspeha u ovom najvišem rangu takmičenja. Hvala. Samo napred, navijamo za vas. Hvala i vama sve najbolje i hvala što ste došli na studiju.